Odigrao sam dobar meč, sve u svemu malo slabiji nego protiv Ramosa možda, ali uspio sam da ga dobijem u tri seta, što je vrlo važno, sačuvao sam opet malo snage, nisam se trošio uzalud. Da, drugi set bio ključan, posle toga mislim da sam ga slomio malo. Mogao sam malo ranije da ga breaknem u trećem kad sam imao nekoliko break lopti, ali tu su ga spasili dobri servisi. Nije bilo do mene i onda na kraju konačno sam ga breaknuo posle dužeg vremena i srećan sam stvarno što sam u trećem kolu prvi put na tenisu. Da, rekao si da si odigrao malo slabije nego u prvom kolu, ali je činjenica da si bio malo i nervozniji, posebno u tom drugom setu i u finišu kada se verovatno i meč lomio. Šta je bio konkretno razlog tome? Nisam imao poseban razlog za to, jednostavno tako je bilo danas. Nekako činilo mi se da su spori uslovi nego pre tri dana. To mi je malo smetalo, pogotovo u početku, posle sam malo uhvatio ritam, malo sam se približio osnovnoj liniji, nisam stajao toliko nazad, ulazio sam u teren, pokušavao da hvatam lopte u penjanju, tako da je to posle bilo malo bolje i bolje sam završio meč nego što sam krenuo. I sada sledi ozbiljan izazov u vidu Keja Nišikorija, gde vidi šansu u tom meču? Šaka je moja omiljena podloga, u dobroj sam formi. On ipak više preferira beton. Svestan sam opet da ima mnogo veće iskustvo od mene, pogotovo na Grand Slam turnirima, ali mislim da je bitno da verujem da mogu da ga iznenadim, da napravim iznenađenje i na ovom turniru. Igrao sam ove godine par puta protiv igrača iz prvih 10, tako da mi to nije strano i to će mi sigurno značiti u ovom duelu protiv njega.